To sebi nismo, ali... Pa pričaš o tim nekim stvarima... A ti briješ brad! Ne, te briješ bradu još kao šta sve radiš da bi takva bila kao... Pa ne, mučenic. Ja se zakljam. Pa ne, ja ustanem, jedem picu, legnem i super izgledam. Došli na naš kanal MKTD. Zvuči kao neka brand marka. To da je. Možda se to vjerujem. I onda se posvađaju i onda precrtaš ovako. E, šta si danas, urednice? E, dobro, pošto ja mnogo volim leto, ja sam urednica tema, urednica svih tema, direktorka tema, urednica, kako god. Ove, ja sam smislila, pošto se radujem letu koliko god je vrućina i katastrofa što nam mrzi, ja sam smislila temu kako se mi spremamo za leto i šta volimo, tako šta volimo da nosimo, šta volimo od kozmetike i tako. I tako. I tako, kao vrijeme da počnemo da krademo od drugih youtubera. Što ćemo učiniti već na sljedećem videu i ništa ne brinite. Ove, ja ne razumijem ljude. Ja mrzim leto. Da, ja mrzim leto. Ja mrzim. Pa nije da ga mrzim, nego mi nije mi jasno kako neko uživa da je pretoplo. Ne uživam da je pretoplo, ali uživam. Pa kako onda voliš leto? Ne voliš leto što ne moraš da ideš u školu? Ti si zimsko. Ne, ali ne voliš leto zato što voliš leto zato što nisi morala da ideš u školu, pa kao raspust, jer si se dosađivala preko raspusta, jer sam čekala poče škola. Ne, nego volim nekako leto zato što vreme da se razgaćim. Ne, ozbiljno, odmah neke haljinice, šorceve, pa onda tako kupujemo one kremice, onako miriše mi lubenica, pa imaš ljokice, pa se ja tako mažem, pa malo neko uljance i onda tako uživam, pa stavim šešir. Ja rekao, reći ćeš mi, volim leto zato što ima mnogo povrća, zato što ima svega da se jede, zato što ima mnogo cveća, ne mogu da namažem šljokićevu kremu. Da, pa zato volim leto, kao što bi volim. Što bismo pričali o suštini kad možemo o kremama za šta? Volim sve što je do 30 je meni ljudi fenomenalno. Izađem napolje, čim onako počne proleće, oni behari mirišu, pa mi miriše voće, pa ja tako uživam. Sve što je 35, pa naviše znoji mi se lice, sve mi se znoji, nije mi baš prijetno, ali izdržavam. Ali to je leto. Nema veze. Ja više volim proleće, ja sve volim sem leta. Leto mi je uvijek bilo depresivno zato što traje predugo raspust školski. Jako mi je bilo dosadno, ja sam od onda, ja sam bila baš treber i jedna sam čekala porastem. Bilo mi je dosadno detinjstvo, smaralo me ono dan i ko godine. Jedva sam čekala da evo imam 37,5 godina, majke mi. Znači jedva sam čekala porastem, da ono ne moram da ležem s mojima na plaži, da ne moraju da me teraju da idem popodne da spavam, da ono ne znam ja šta, da ne moram da idem na letovanje 3 nedelje, nego 7 dana. Pa stvarno, mislim. Ja isto, mene je to smaralo, ko moj krenu, idem u 20 dana po celoj Grčkoj, aaa, smaranje! Tako da ja više volim i ne volim leto zato što nema nikog u gradu i onda mi to baca, meni je leto depresivno, eto. Ja tako doživljam leto, proleće obožavam, jesen obožavam, zimu da ne govorim. Ali mene svi praznici, ono kad nema ljudi na ulici, kad se ništa ne dešava, mi je to ono, ja sam radila u Somboru, žela sam neko zgrade, u Somboru je stalno ko neki praznik. Tamo se nikad ništa ne čuje. I na to ono kad je ono, ko 2-3 ja dođem sa probe, ljudi ono ništa se ne, kao da nema nikog u zgradi. Ko su ona sumraka. Me to baš baca u depresiju. A to je tako valjda po svim manjim gradovima. U Zaječaru, na primjer, ti ovdje... Pa gde, u Zaječaru nije bilo zavrlo. U Zaječaru nigde nikog čoveče. Predveče. Kako mi izgleda, 2 puta smo bili pun grad. Pa tad je bilo top. Ma ne radi se o malim gradovima, možda se radi samo o sredini, ali ja prosto volim da se čuje žamor, da se nešto dešava, neki haos. Ma makar ne radila ništa, ona sedla kod kuće čitala, ne volim kad nema ljudi, kad se nešto ne dešava. Imam taj neki trip, ali eto, ne podnosim. E mi je vruće, e mi se taru butkice, pogotovo trudna leti, ono, užas. Ali ti imaš vikendicu pa te bole uvo, ti svaku vikendicu tamo. Pa idi tamo, ali tamo nije sad ni tamo, mislim vruće je ono.
Ove, a ja, znaš, ljudi kao ceo život, kao kad brate, imaću ugatone čaralice, imaću bazin, imaću bebe i ne znam šta. I mi ne ulazimo u bazin. Ja uđem u bazin, ako puf, pokvasim se jer nemamo tuš i izađem, bukvalno. Ove... Dakle, onaj snimak ti sa tarom, a tvoje keva snima. Koji? I ti ovako, te ne ne ne, i kao u hladovini, na suncu i tvoja majka, Tina, u hladovinu, te ne ne ne. Dobro, imam alergiju na sunce, pa možda i zato, ovaj, zato ne volim leto. Ovaj, čim budem 2-3 dana na suncu dobijem. Nekad sam imala ovu, da sad se ta neka genetski modifikovana alergija presela na leđa i mnogo je veća, verovatno sunce. Obožavam ja po crnim na ulici, meni je to toliko lepo. Ne znam. Ne mažem ništa, mažem malo. E, ali znaš šta bi uvijek bilo smešno? Kao čita ženske časopise, ja naravno odavno samo gledam lepe slike, mrzim je da čitam, a i nemam kad. I ovaj, kao, pripremite se da ovog leta zasijete, kao, mislim, to je pred novu godinu da zasijaš za novu godinu. Pripremite se da zablistate, zasijate kako god ovog leta, bit ćete najzgodniji na plaži s pomoću 55 vežbi koje treba da radite. 55 vežbi. Ili kao ako ne kupite ovu kremu, bit ćete najružniji. Pa ne znam, ja šta menjam kad je letnji period, promenim kremu za lice, ove, zato što ne mogu, ono, evo jutro sam se našlikala, treki je jun. Mnogo je bućina. Gel, kao pa hidrantne one gelove, kao, ili one kao slinove kremice, znaš. Ne znam da to postoji. Ove, promenim obavezno kremu, ne bude više onako ove, masna kao na proleće i zimu. Ove, i kao, klonim se sunca. Ili imaš te šešire na mačari sve kao da ne... Nema, uvek imam mačari i zimi, kad pada sneg, šešire ne nosim. I ovaj, to je to, kao nemam te neke posebne kremice letnje, ovaj, ja cele godine se mažem tim mirišljivim kremama. Ovaj, pa ako vas zanima kojom baš kremom mažem, pošto je malo suvlja koža, ja ovaj, najviše volim on Body Shop, a trenutno mi je omiljena... ne znam, napisat ću ovdje, popročitat ću, Moringa mislim da se zove, tako da zlostavljam sve koji putuje negdje, ako ostanem bez nje da mi je donesu. I Secret Charm, Victoria's Secret, isto kako sam na aerodromu ili negdje. Ta Victoria's Secret ima lepe stvari. E, ta Victoria's Secret mi je više za leto, moram priznati, zato što je lagana, lagana je. I probala sam sad onu neku novu švedsku, isto sam videla da je laganija, ono nešto su reklamirali, ne valja, nemojte da kupujete, ona košta oko 500-600 dinara. Ako vam je suva koža, nikako nemojte da uzimati, bilo koju, žutu sam uzela, nikako, nijednu. E, ali ima na primjer u Victoria's Secret imaju te mnogo lepe mirišljave, nažalost nema ovdje Victoria's Secret, ta. Ali ja sam na primjer uzela neki... A ima tu na aerodromu, da, mislim, nema... I ima ta neka koja je onako zlatna, ali to je kao miris letnji. Ja volim te njihove mirise u spreju, pa možda neki i šljokice, kao specijalno šljokicama. A ima ova neka koja je kao losion, ali vi pre toga morate da namažete kremu jer je ovo kao na nekoj alkoholnoj bazi. Ja nikad nisam znao kako se koriste ti mirišljevi spreje. Nije mi to baš jasno. Ja stavim samo na ruke ovako pa miriš. Ne znam kako to funkcioniš. Imam ja taj sprej od Victoria, ja time prskam sobu. Stvarno? Ja prskam sebe. Ja sam to slučajno kupila kad smo bili u Americi kao da probam jer ne umem da se ponašam s tim. Pa ako neko zna da mi kaže zašto je to, nek mi kaže. Jer to kao parfem... Pa se mirišaš po telu. Ali ne ovako... Ako već imam kremu koja miriše... Pa onda ne staviš to, ali na primjer leti... Ali koliko mi to traje, ono što mi to kratko traje. Ali na primjer leti ti je nekad masna krema. Dobro. Znaš, na primjer meni ne upije, ali stavim to. Ne, da vas pitam, ne hejtujem, nego vas pitam zašto služe. Ako neko zna pravilno da mi kaže zašto služe taj spray, imam ga, prskam sobu, pa bi evo zahvalna bih bilo sam da mi neko kaže za čemu to. Ima ove... Jer to mi menja parfem ili ne znam. Pa kažem ti, meni su parfemi jaki leti i onda prskam to koje što je na vodenoj bazi. A zato ne izvetri brže? Pa prskaš se nekoliko puta. Naprimjer, ovi iz Victoria's Secret imaju neki sweet pea. To miriše koliko hoćeš. Na pa koji god? Sweet pea strava. Znate koliko, mislim, nikad ne bih rekla kao kupiš miris od graška. Koga bole uvo, ali je prelep. Eto to, a na moru ja uglavnom se ne mažem.
ali uzmem neki faktor 6, ali ja znam tad izbegavam sunce između 11 i pola 5, tako da nema potrebe da se nažem. Ja imam ono ulje sa zaštitnim faktorom, ne možem se kremom. A Taru, prošle godine smo, što Tara da sad ima prošle godine dve. Prošle godine si bi umakala u kremu. Da, umakala sam je, da, uzela sam La Roche kad smo bili u Italiji. Super je bio taj sprej. I to je iskreno jedino što sam kao znala da je dobro, zato sam i uzela. Nisam druge ni probala, pa onda ni ne mogu da vam uporedim. I Tara onako izletala nam je poprilično na sunce i ispod suncobrana ogromnog i ništa, ni jednom nije pocrvenela. Tako da sam uzela i sada, ali kremu, isto 50 faktor. I zadovoljna sam La Roche. Ne znam drugo, iskreno kažem, nisam ni probala, a sebi mislim da mi je ostalo nešto od Nivea prošle godine. Ja znam da to istekne kad se otvori posle godinu dana, ali ja ne bacam kreme. Štedim. Ja ne bacam kreme, makar njima mazala pete, tako da ću koristiti. Ne možete baciti. Nivea, ali sam htjela da vas pitam, videla sam kod Ane tu kec, ono nešto od Afrodite, neki džem, faktor, 10. I videla sam ja taj džem. Kako, ne zove se džem, nego se zove... Pa nije džem, izgleda kao džem. Ali to je nešto novo od Afrodite, a videla sam i reklamu na nekom časopisu. Videla sam nekoliko marki tih džemova. A ja sam imala samo Afroditu. Pa ako je neko probao, a da ima problema ono da crveni, ima alergiju ko ja, da mi kaže eto, da li vredi, da li da uzmem to sad, pošto idemo na more tek u avgustu. Obe idemo na more tek u avgustu. Da, mi idemo obe u avgustu i pošto smo sad shvatili da nam se baš i ne sviđaju naši vlogovi. Što je Kristin u srce me dira, kako god ja volim. Mislim, muči, jako ima posao. Ja u stvari uživam da montiram, to vam je sad postalo jasno, uživam tako 12 sati, sedim za kompom, majke, uživam, mnogo me to kreativno me inspiriše i da kažem loži, što je užasna reč, ali ne znam kako drugačije da kažem. Ako želite da vam snimamo na moru, mi ćemo vam snimati kao molim vas želite. Ako nećete, neću ni da snimam. Ako nećete, onda nećemo onda snimati. Ja što ja imam na primjer... Ako vas zanima, evo ja idem, ajde prvo ti. Šta, ja idem, ići ću u Alanju, u Tursku. Uplatila sam, posle konsultacije s mojim životnim guruom. Ne, ja sam samo rekla, pošto sam bila prošle godine u Crnoj Gori, da što se tiče cena, ona je planirala da uzmu kao apartman u Crnoj Gori dve nedelje, mislim, znate da sam udata. Pa ja sam gledala grčki polupansion i tamo nigde nema dovoljno velikih soba, osim onih koji koštaju ljudi boga. A njih ima petoro i kaže ona, mi ćemo da mu uzmemo apartman i kao kolima i onda ćemo mi tamo. A Tursku nisam gledala, nisam ko zna koliko košta ljudi, jer to treba platiti avionske karte, takse, sve. I Kris kaže, pa to nije tako skupo. Ne, kažem, Turska nije tako, ja joj samo izračunam u Crnoj Gori, zamijem, ja kažem, nećeš voda da kuvaš, ideš na letovanje, kuvaš cijel dan. Pa ne bi kuvala, onda bismo potrošili ono. Doručak, večeru, kaže ona, ne, ići ćemo po restoraniju. Ja kažem, stani, znači idete, treba vam gorivo do Crne Gore, gorivo po Crnoj Gori, Ligeštuli, mislim, nisu sad tamo baš sve plaže peščane, ulaz na plažu šta god i tamo treba deca da jedu. Kafe, sokovi. Ne mogu deca da jedu ko mi, ono ujutru pa nekad, ono do uveče nešto, mislim, moraju da jedu, ono, bar tri puta dnevno, da se ne lažemo. Kad sam bila devojka, pojedem jedno parče pice za ceo dan. Da, mislim, nije, ono, ne mogu se hrani ko ti, ti Milan, mislim, ne biste skupo izašli, ali s decom ne može, pa kupi mi opa, kupi mi sladoje, kupi mi govanjce. Kažem, pa tebe će to letovanje izleđe 2.500 eura, što ne nađeš neki all inclusive, legneš, digneš sve četiri uve, imaš sve i doručak, užinu, ručak, ne račiš ni o čemu. Meni je to ljudi bilo kao, rekla sam ti, takse, avionske karte, znači Đura i Rosa plaćaju avionske karte, samo Neva ne, svi plaćaju takse, koliko to treba da izađe i nađem preko agencije preko koje ona išla, zaista mnogo, mnogo povoljnije nego što je Grčka i mnogo, mnogo povoljnije nego što bi izašla na kraju eventualno ta Crna Gora, A1A. I tako nešto. Nije bitno. Prošle godine isto. I zaista je povoljniji od drugih, jer sam slala upite i za Big Blue, jer smo preko njih smo išli u Grčku pretprošle godine i zaista je bilo povoljno. Međutim, sad je ova agencija najpovoljnija, imali su neki super popust u aprilu i mi smo uplatili hotel 4+ zvezdice, ali znate šta mi je zdravo, što imaju animaciju, pozorišne predstave, taj hotel, baš taj jedan i to i ono. Ali mnogo više para bi potrošila u Crnoj Gori, ja sam samo ekonomična u tom smislu. Bolje ovako da platiš i da znaš da imaš kuvano, da oni mogu da jedu supu, da imaju spremljen doručak, da imaju sve što treba. Što se nas tiče
mi smo se razmišljali gde ćemo, i ja nešto Grčku, nisam neki fan, moram priznati, bila sam tri puta i ne moram Grčku ponovo da idem. Ali Hrvatsku mnogo volim, ostalo mi je od malena, ono kad smo u Orebiću letovali i tako. Ja sam bila u Hrvatskoj kao dete i više nisam. I na Korčuli, to mi je, nigde nema tog mirisa da se ne ljuti Crnogorci i Nikola se ljuti, nema toga mirisa. Kako možeš ti Crnogorska snaja da kažeš za Hrvatsku taj miris? Pa nema, ali da se ne lažem, stvarno nema. Ja sam čak njemu rekla kad sam jednom bila u Hercegovini pa prešla do Dubrovnika, kako se osetilo kao na liniji razlik. Pritom sve krvi imam, samo Hrvatske nemam. Podsjeća me na detinjstvo tamo kad mi se još ona neka krema, kako smo zvali one korti? Kako smo kosili. Nije kosili, Koperton. Ona krema pa da ne, da. To je strano. I Nidža, pošto smo mi bili na Kvaru kad smo se tek zaljubili i mnogo nam je lepo bilo, bili smo u starom gradu. I Nikola kao otvorila se neka opcija za tu Makarsku, nigdje kao dole. I to su kućice na plaži. To je strano. Su preskupe, Maro. Ne bi da se... Znači, ko ceo tvoj aranžman s petoro dece košta kućica 8 dana. Ti. Ja njemu kažem isto što i njoj. Sve to super. I super da, zgodno je zbog Tare, da Tara može da izađe odmah i da kad je jako sunce da je vratim. Jeste zgodno, ali je stvarno skupo, to je bez hrane, bez puta, bez ičega je ko taj tvoj. Njemu kažem, ajde, razmislimo stvarno, možda jeftinije da odemo negde da ima ona animacija, tobogan, bazen. A da možete da sednete, pa da vi znate da mi nismo za to da Taru i bacimo u bazen, ali sve jedno bilo gde da neko može s njom malo se zabavlja. Malo da je pogleda neko. Međutim, neće, on prelomio je, tako da mi idemo u taj kamp dole, uzeli smo tu jednu kućicu, možemo vodimo životinje, ali ne vodimo ih, odmaramo nas troje, idemo da se odmorimo. Njih ćemo u hotela neke, tako da idem i poprilično se radujem, tražili smo baš tu kućicu, ona je dodatno skuplja naravno, u tom prvom redu, do mora, tako da mislim da će biti zanimljivo, jer kažem, prošle godine smo bila smo Tara i ja s mamom mojom u Turskoj, Tara se razbolela, to sam pričala, a posle smo bili u Crnoj Gori, bilo mi super, na Trstenu smo išli svaki dan iz Budve i uzimali smo one baldahine, što mi je bilo super, Tara možda spava popodne, tako da mislim da će i sad biti super, jer onda popodne mogu da je odmah u kuću. Još jedno, molim vas, neka vas interesuju naši vlogovi. Apelujemo na vas. A šta nas briga? Mi imamo kanal, mi možemo puštamo šta hoće. Pa jes! Ja ću da montiram, pa ajde, nema veze. E, i dobro. Pa eto, ako nije bio, ja ću da mu javim. Pišite gde vi idete, pišite nam neke ideje. To je kamp naselje. Da, ali Hrvatska generalno baš je skupa. Mi kad smo bili na Hvaru, bili smo u tom starom gradu i tu smo našli preko, pošto moja drugarica ima stan u starom gradu, onda nam je ona nešto preko prijateljice našla. To je baš bilo povoljno. Ali ovako, kad gledaš cene... Ja sam gledala neke hotele i naplaćaju krevete. Ja sam gledala s mamom to kad sam trudna bila u Dubrovniku, na jednoj plaži, jedinoj peščanoj kod Dubrovnika. Apartman je bio tipa nešto 400 evra dnevno. I to je bilo i tipa ostala su tri u toj zgradi. Sve se rasprodalo, ide ko auma. Ne, ozbiljno, znači jedni preko veze smo našli nešto kao nešto gde nešto ostalo slobodno u avgustu. I na kraju smo otišli na Brač, u neki hotel. Eto, ispričali smo vam planove za leto. Pišite nam vi svoje ako imate neke konstruktivne ideje, gde šta kako. Pošto ste nas stalno pitale kakvi su ovo tretmani, jer smo naučili kako se mi idemo na ove tretmane za podbradak, stomak i epilaciju. I ja ću sad raditi epilaciju nogu, kažu da je bezbolna. Pa bezbolna je, da. Dobro, ja to moram, izvini, kažu. Ta laserska je bezbolna, a ono što ste mi vi preporučili, elektroliz, kako ste mi govorili? Ta druga možda valjda peče ili boli. Evo, pazi, meni je jedna žena rekla, e, ali kao vredi, ali kakav je osjećaj, znaš kakav je osjećaj kao da te neko gađa gumicama i ofuzom, neću to da radi. Ali ne, ima neka razlika, mi idemo na onu bezbolnu. Mi idemo na bezbolnu. Da, Salon Sve Beauty and Me na Vračaru je, a mi ćemo sad u nastavku ovog videa brzo vam smontirati, pošto smo snimali njen stomak da vidimo da li ima efekta, rekli smo da će biti zamorčići.
nešto iz telefona, nešto iz kamere, one naše kamere. Ovaj, tako da ću vam to pokazati. Ja sam i dalje prezadovoljna ovaj bradu, možda je... Ljudi, moj stomak nikad nije bio bolji. Znaš da mi je neko napisao na Instagramu, ja sam mislio da si ti lepotica, a ti briješ bradu. Ćao! Ćao! Gledaj tu nastav. Dobar dan! Dobar dan! Posjedujem uređaj Med Control Multipower koji se u istom tretmanu mogu tretirati i masne naslage i celulit i zatezati koža, a sve to u zavisnosti od vaših individualnih potreba. Tako smo kod Marije kombinovali razbijanje masnih naslaga na stomaku sa zatezanjem kože. Rezultati su već bili vidljivi nakon prvog tretmana. Tretmani su potpuno bezbolni, bez ikakvih modrica. I jako prijaju. Kože. I jako su prijatni, a nakon završene serije tretmana zaista se vidi velika promjena i jedno potpuno preoblikovanje tela. Izvinite zbog crvenjela na stomaku, ali sam morala da vam uslikam ovaj moj stomak posle 5 tretmana. Ukoš, ja ne verujem da je gleda ovako. Eto, znate, 5 tretmana, malo je crven, kažem vam, ali ja srećna. Kristina je radila za tezanje i uklanjanje podbrka uređaj Med Visage koji je na bazi ultrazvuka i radio talasa. Također rezultati vidljivi nakon prvog tretmana i naravno da su prijatni tretmani jer se generalno bavimo isključivo neinvazivnim tretmanima koji su potpuno bezbolni. Nakon serije tretmana dobila je praktično novi izgled svog lica. Je radila lasersku epilaciju u području lica, iako je sada sunčano vreme i svi se plaše da rade epilaciju na području lica, taj deo ne mogu da sakriju, ovi tretmani se znači mogu raditi i tokom letnjeg perioda bez nekih znači, posebnih ograničenja. Nema nikakvih promjena na koži koje mogu da ostanu.